Ali tu, Za vas je novi milenijum izgleda počeo prilično burno. Da. Da. Strašno mi se sviđaš, mačko maj. Hvala. Je li to u skladu sa temperamentom ili novogodišnja noć ili šta je? U skladu sa sveme. Sa svim, Totalno si moderna, majke. Srećna nova godina. Hvala i vama. Totalno si moderna, majke. Strašno mi se sviđaš, mačko majke. Kako ocenjujete higijenu u gradu? Pa dobro. Dobro ide u grad, lepo, znaš kako. Majke mi. Ima ženski, ima sve. A vi kako te? Kako ste? Šta radite? Če da izađem na televizor, a? Kada? Majke mi. Pa dobro. Da li vaše deca idu u školu? Pa jedno samo ide u školu, a ove drugine. A zašto? Pa nisam školovala od vremena, pa sad samo ovog sina stavljam. Osnovno obrazovanje je obavezno. Zašto ne ide u školu? Evo, ne znam, Boga. Ne nas prijavljaju. Pa će da stavim još dva deca u školu od sutra. Od sutra obavezno će da ide ova, ona druga Bica i ona Đeljana će da ide, ova će da ide u školu. I ovaj sin moj, više niko neće da ide. Ovi su mali još za školu. Znači. Pročitali dosta knjiga, šta ste čitali? Pa, kad sam se razboleo, bio sam veka trgovac, bio sam šef u pijacu, bio sam u ekstri, bio sam prvo preko puta Kote Dubrovnik u ekstri. Dobro, da čujemo šta ste čitali. Stari i Novi Zavet, Sveto pismo, Nostradamusa, Tarabiće, Jehovine svedoke, Kule Stražara, Zodijak. Šta nisam pročitao, ne znam ni ja. Šta vam se najviše sviđa? Pa najviše me se sviđa Stari Zavet. Zašto? Šta tu ima? Ipak tu ima u Novom Zavetu, tu i ovamo i onamo, ima neki preferencija, ali Stari Zavet najviše mi se sviđa. Uzmam kesu, uzmam papir, gledam, prelazim preko ulice, kako zabacujem kesu, vidim frera, pogledam slučajno gore u avaz, vidim frera kako skače, ali znaš kako skače on, isto kada skače u bazen, ba čovječ. Baš ono, op, upat vaku jaknu, valjda mu vjetar, zna. To, ode jakna, napo glasa mu puče. Sade mu glas, napo onaj, sprta, sade mu glas. Brat, ajmo dođe onaj motor. Kad sam čuo kad je puklo, gotovo, mrtav čovjek. Govorim pa ljudima, tebi isto govorim, zovi policiju, mogu da vjeruje neće kada... Niko ne vjeruje, baš je najgore. Odim dole čovječe, govorim onome, što on rekao, aj majke, tu bolan idi, bacio ću se, rekao frajer, on kod te ja ga zajebajem. Bacio ti se frajer, ja ga lično vidio kad je skočio, popio, sad ozgo, bacio se, kaže ovo meni, kaj, ma daj ba, kaj nemoj me zajebavati. Aj molim te, rekao, tek samo ja ga ufatim ovako za ruku, i kanta, gore, trči. Marci, ne mogu da vjerujem. Pa jes ga vidio kako izgleda? Kako izgleda, evo ovako mu lobe. Raspad sistema, otišao na drugi svijet. Poželio drugi svijet, frajer. Lisica. Lisi, lisica. Majmun. Marmun. Majmun. Marmun. Filadendron. Peredon. Filadendron. Piradon. Drakula. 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 Pa rekao sam. Buba Švaba. Bubi Šarba. Buba Švaba. Buba Šarba. Dinosaurus. Dinosauro. Akumulator. Amburator. Akumulator. Amburator. Aluminium. Aluminium. Marinija. Aluminium. Marinija. Da li pratite evropsko prvenstvo fudbala? Pratim. Da. Šta mislite, ko će pobijediti? Ja mislim da će Hrvatska opet. A ti? Ja mislim da će Bosna. Ali Bosna se nije kvalifikovala. Hrvatska. Da li pratiš uopšte ovo prvenstvo? Pratim, svaku noć. Svaku noć pratim i malo pomezetim i tako pomezetim malo rakije, malo mesa, janjetine, prasetine i tako, razumijete? I baš nam je lijepo, razumiješ? Baš. Ko je tvoj favorit za pobjedu? Ne znam to. Ne znam to. Samo ne znam. Ne znam vam to. Ne znam vam, ja vama samo... Nišu, današnji datum, 3.12.2012. godine. U potpisu radnici Niša. A gde je pečat?
Radnici Niša nemaju pečat. Radnici Niša nemaju prava. I prijatelju, ne znam ko ste vi i odakle se javljate. Kako se zovete? Niko dugo ste u Kostoru? Niko dugo ste ovde? Koliko dugo živite ovde? Vidim se. Ja se vidite? Šmejem se. Evo, me tu sam oči, nos, usta. Pokazat ću vam ja posle, promotat ću vam ja da pogledate sebe, nego mi sad kažite koliko dugo ste u Kostoru. Evo ti ga. Nećeš, hoćeš. Hoću, hvala. Jako je dobra. Hvala. Šta je 14. februara? 8. mart. Ma nisu, če... Svašta, Bože, me ti sad čuje za klon. Mislim, nema logike da bude smak svijeta. Svataš, trebalo bi meteor da neki udari u zemlju. Ili primjer dajem da Koreja izvrši probu, i to ona sjeverna Koreja, da izvrši probu ko što je izvršava non stop, pa da pukne napola zemlja, jer Koreja sve ovo pravi, ovo je probleme sa onim probama i tako te stvari. Mislim, nema drugačije ništa, ne konta. Ja. Da očekujete kako će grad da obeleži godišnicu Milanskog edikta? To me mnogo boli patka za to. I automobil, Jovanović odgovara da je žurio i da zbog toga nije stao. Pa ništa, udario. Pa kako? Ne znam ja kako. I tamo si kola izlupao, kako si vozio? Dobro, vrlo prijatno. Vrlo polako i oslobođeno je. Pa kako oslobođeno, napravio si nekoliko udesa. Sad ću. Možda je staklo bilo zamagljeno. Više. Što nisi stao na prvom udesu? Kad sam udario. Što se nisi zaustavio? A nisam bežao, ako mislite na to. A žurio sam. Pa gdje se žuri toliko pri vožnji? Pa nisam žurio pri vožnji, nego sam žurio kad sam izašao. Šta reći? Koju posluku poslati? Kome? Šaljem poruku onima koji vide, a ne čuju. Šaljem poruku onima koji slušaju, koji vide, a ne čuju, a slušaju, vide, a ne... Izvinite, ovo morate u montaž da brošite. Koji gledaju, a ne čuju, ne vide. Šaljem poruku onima koji slušaju, a ne čuju. Kako vam se sviđa novogodišnji rasvjet u gradu? Na prvo pitanje ne mogu dati odgovor. Jer prvo pitanje je veoma čudnovato. Zašto je čudnovato? Jednostavno zato što sam u zadnje vreme u Ćorsokaku, na engleskom Didden Street, valjda Rakuca. Dobro. Kvetke su kirdiške, another question. I'm not here, but about good dogs, very good dogs. Dog sleeping. But never mind about Balax. He is the good friend. I'm only a crazy drummer and over. Thank you. Never mind.